karambol u reality show programu Elita 8 ponovo je dostigo vrhunac. Naime, kontroverzna učesnica Miljana Kulić, koja je jutros bila raspoložena da nastavi svoje sukobe sa Nenadom Macanovićem Bebicom i Teodorom Delić, izvela je šokantan potez. Kako je kamera uspela da usnimi, ona je prišla Bebici sa šerpom proključale vode i polila ga. Temperatura vode bila je toliko visoka da se prostorija potpuno zamaglila od pare, što je bilo vidljivo čak i na kamerama. Ovaj čin izazvao je haos u Belu kuću, a Bebica nije ostao dužan. Uzvratio je polajvanjem Miljanom kafom, što je dodatno pogoršalo situaciju, iako je obezbeđenje pokušalo da smiri situaciju, drama nije stala. Bebica je u trenutku besa izručio celu flašu ulja na Miljanu, koja je počela da zapomaže, preveličavajući povrede. Ovaj izliv agresije doveo je do još žešće svađe između njih dvoje, a čitav incident nije doveo do smirivanja, već je stvorio još veće napetosti među učesnicima. Podsjećanja radi, drama u Beloj kući se ne stišava, a Miljana Kulić ponovo je izazvala haos u Eliti 8. Ovog puta, u centru pažnje našao se Nenad Macanović Bebica, kojeg je kontrovezna nišlika uporno ometala dok je pokušavao da spava. Naime, Miljana je tokom noći ušla u spavaću sobu s jasnim ciljem, da probudi Bebicu. Kako bi ostvarila svoju nameru, stajala je pored njegovog kreveta i neprestano mu se obraćala, ometajući ga da nastavi san.